I dobar dan ljudi, ponedeljak je pa i vreme za nov video. S obzirom da me nije bilo tu 1-2 nedelje, mislim da je jedan story time savršeno dobar video da uradimo danas. Tako da, evo mene pred kamerom, ispred moje police sa stripovima, uglavnom sa kioskim izdanjima i mangama, pa da malo popričamo. Ono o čemu bih ja želeo danas da pričam sa vama je moja kolekcionarska priča, odnosno moja stripovska priča, kako sam ja došao ovde gde sam i zašto volim stripove koje volim. Pre svega, ja se počeo da čitam stripove u principu kad sam počeo da čitam. Znači, moj ćala mi je kupio prvi Alan Ford sa nekih 5, 6, 7 godina i to je mene jako zainteresovalo, jer naravno kad se dete unutra su slike, a ne tekst. I to mi je bilo jako fascinantno, humor mi je bio super, moji su se jako pali na Alan Forda i na ceo taj britanski humor, kako su ga zvali, ako je zapravo italijanski, ali oni to nikad nisu znali, što je savršeno okej. Tako da sam, naravno, kao i mnogi od nas, počeo sa tim Alan Fordom. Otprilike u isto vreme na tržište se pojavio i izdavač koji se zvao Vanini, čiji je deo bio Igor s kojim sam radio Strip Corner, i Vanini nam je donao na kiosk neke zanimljive junake, Zagora, Martija, Mr. No i Dylan Doga. Ono što je mene oduševilo u celoj toj priči je što sam na jednom trenutku otišao neki random mali minijaturni sajam knjiga sa tipa 4 izdavača i na tom sajmu knjiga sam kupio Zagor od Vaninija broj 1, 2 i 4. Trojka nije bila moguće se nabavi. I mene kao klinca oduševilo, oduvalo, znači ta priča, koja je kasnije izašla u nekoliko edicija, ali pre svega to je, samo da izvučem, samo jednu sekundu, to je ovo, pod meksičkom zastavom, odnosno braća po krvi. Prve 4 sveske, odnosno prva, druga, četvrta, treću nisam imao, logično, ovo, ja sam to pročitao. I mene je oduševilo to što se priča nastavlja, što je priča tako jedna kaubojska, gde postoje očigledni dobri i loši momci, ali to nisu oni dobri i loši momci koji mi zamišljamo. Znači, nisu kaubojci dobri, kaubojci su prvo loši, indijanci su dobri i mene je to oduševilo. Znači, ovde mi Bozeli kupio bukvalno za ceo život. Mislim, ova tekst polica iza mene to i dokazuje. Osim toga, naravno, postoje Marti, koji mi je bio nenormalno zanimljiv u onih par epizoda koji su izašli u Vaniniju. I dalje, dan danas smatrao su to zapravo dobre priče. Dobro su ostarile i za neke Marti standarde su stvarno jako dobre. A osim toga to je bio i Mr. No i Dylan Dog. E sad, Mr. No mi je bio zanimljiv, ali ne preterano, on kao bio okej. A Dylan Dog mi je bio zanimljiv u nekim epizodama, dok mi je u drugim epizodama bio baš ako me. I ništa nisam znao o Dylan Dogu, znači mnogo kasnije će usrati na Dylan Doga. Tu je otprilike, znači dok je trajao taj Vanini, tih nekih 7-8 brojeva, trajalo i moje interesovanje za stripove i jako sam, znači svaki dan sam išao na trafiku i smarao prodavaču kad će novi broj, kad će novi broj, kad će novi broj, kad će novi broj, dok u ovom trenutku novih brojeva nije bilo, jer se izdavač ugasio. Posle toga su došli neki drugi izdavači, pre svega tu je bio Horus koji je izdavao SGS-e, znači Mikija, Marka i Blacka, pogotovo Blacka, što mi je bilo kao dobro. Moj najbolji tadašnji drug je najviše volao Mikija, mene Miki smarao, ali kao Black i Mark su mi bili okej, pogotovo kad sam bio klinac, tako da it scratch that itch, što bi rekli Amerikanci, ali nije mi to bilo to, nije mi to bilo Zagor. Odnosno, Zagor, izvinjavam se. Nisam naravno znao da postoji nikakva kultura oko stripova, nisam znao da postoji striparnice, nisam znao ništa od toga što znamo danas. Nisam čak ni znao da postoje stripovi u Hrvatskoj. Znao sam da postoje ona stara zlatna serija i kupovao sam je na Buvljaku i to, ali meni ta stara zlatna serija nikad nije bila preterano interesantna, jer se čak i tada u principu raspadala. Mnogo su mi bili interesantni ovi novi stripovi.
I onda je došao Veseli četvrtak i došao je nova edicija Alan Forda od novosadskog izdavača, sad, da se zove Svet ili tako nešto, nije ni bitno. Principu u isto vreme na kioscima, mislim da je čak Alan Ford malo pre Veselog četvrtka, ali nemojte da me držite za reč. I ja sam redovno počeo da skupljam Veseli četvrtak, Spec Switch on Dylan Doga i Martija, ovo i Alan Forda. Alan Forda sam skupljao prvih, recimo, 150, možda i više broja, znači jako dugo. A Dylan Doga sam skupljao tačka. Znači, u jednom trenutku sam prekinuo, doćemo od toga, ali šta se onda desilo? Prvo je broj Dylan Doga sam gledao kao, it's ok. Pogotovo za klinca Milana koji nije znao šta i kako. I onda je došao ovaj ovde broj. Da ga izvučem. Necropolis. Milan je u tom trenutku imao 2008. koliko? 14-15 godina, tako. Da. I možete zamisliti klinca od 14-15 godina koji prvi put čita ovo. Ovo je potpuno suprotnost tome. Znači, Zagor je klasičan avanturistički strip, ovo je psihološki thriller. Na jednom mestu sa... Ovako, neću previše pričam jer hoću stavim mogućnost da radim video o ovome, ali ovo mi je bukvalno promenilo život. Znači, nikad u životu do tad nisam pročitao bolji strip, nikad u životu do tad nisam pročitao ništa sa ovakvom premisom, jer kao da sam bio klinac nisam baš znao šta i kako i tada i tada. I onda je došao ovo i oduvalo me, onako odnelo me, znači život mi je promenilo bukvalno. I ja sam to ukapirao da ja od svih medijama, znači mnogo sam čitao knjige i gledao serije i sve to, ali od svih medijama strip mi je najinteresantniji. I dugo je to ostalo na Dylan Dogu. Dugo ostalo na svemu tome iz prostog razloga što drugo, iako je bilo dostupno, znači to je bio Beli put, tako dalje, bilo je preskupo. U tom trenutku trade Belog puta je koštao, sećam se, nekih 1000 dinara, nešto malo ispod 1000 dinara, što je za, kad se dete, pogotovo kad rastate u ne tako dobro stojećoj porodici, bukvalno vaš nedeljni budžet. Tako da sam imao povratak Mračnog viteza koji mi se raspao posle prvog čitanja i hteo sam da gađam nekog sa tim što mi se raspao posle prvog čitanja, jer ja sam stripova čitao 20.000 puta, jer imao sam 10 stripova. I ostaje Veseli četvrtak. I moja celoživotna ljubav prema Veselom četvrtku. Onda je došla srednja škola i fakultet nakon toga i ja sam stripove malo stavio sa strane. Znači, još uvijek sam kupovao, pogotovo Dylana, ali mnogo manje. Znači, nekad kad naletim na Dylana. I da je došao neki sajam knjiga u Nišu, gde je ponuda za knjige bila kuvari, verske knjige, klasici, i to je to. A bio je i štand Južnog Darkwooda, gde su bili nekakvi stripovi. Ja tad baš počeo da radim, imao kod sebe za to vreme prilično veliku svotu novca i kao, wow, ovo su kao koričeni, luksuzni stripovi, wow. I kao, šta mi preporučuješ? I on mi daje Planet of Hulk. Ja kao, super. Šta još? Ti gledaš Marvel filmove, gledam, evo ti Infinity Gauntlet. Super. Dođem ja kući, nisam malo pročitao, par dana posle toga ja se razbolim. I uzmem i krenem da čitam Planet of Hulk. I mene to raspameti. Jer kao, ok, bio sam ja geek, čitao sam ja puno knjiga, puno digitalnih stripova, mangi, čitao sam, znači, ovako neku glupost, fairy tale. Čitao sam ja puno toga. Ali nisam čitao ništa kao što je Planet of Hulk. I ja baš bolestan ako u tom trenutku ne mogu da imam posao, ne mogu ništa, šta ću radim, hoću čitam. I pročitam Planet of Hulk od Ušenice, šta dalje. Pročitam Infinity Gauntlet, ok, to nije idealno, kao ok je, a kao Planet of Hulk me mnogo zaintrigirala. I uzmem ja googlam i vidim, postoji nastavak Svetski rat Hulk. I bukvalno pošaljem ja nekoga iz porodice da ode do striparnice, da mu pare i kažem kupi mi ovo i kupi šta god ti još preporuče. I on ode kod prodavca Zlatibora,
kupi Svetski rat Hulk i kupi mi u tom trenutku starca Logana od Čarobne knjige. To je u tom trenutku bio najnoviji Best of Marvel koju Čarobna knjiga izdala. Ja uzem, pročitam opis. Sad Svetski rat Hulk nije Planeta Hulk, on kao možda mnogo bolje, ali zato starac Logan. Old Man Logan. I tako Milan ostane jedno par godina samo na američkim stripovima. Milan živi manje više u striparnici u tom trenutku, on odlazi svaki dan, ali kupuje Dilana, kupuje Zagora i kupuje američki stripove. I to je njemu savršeno dovoljno. Pokušava Zlatibor da prodaje Texa, pokušava Zlatibor da prodaje francuske albume, ali ništa od toga ne pali kod Milana u tom trenutku. Samo, kako se zove, američki, znači sve od Amerikanaca sam imao, bukvalno, što je izašlo kod nas, makar kad je u pitanju Dark Editor, Fibre je bila prilično nedostupna u tom trenutku u striparnici. I, naravno, Vesli četvrtak, Zagor i Dilan. I to je trajalo dobrih par godina, tamo negde do 2019. otprilike. I onda 2019. nastane pravi mali boom izdavaštvo i Milan krene sa kolorkama. Zato što mu je neko preporučio neke kolorke, drugar jedan, i ja krenem i to budu stvarno fenomenalne priče. Jedna od kojih mi opet promeni život u smislu westerna. A to je čovjek koji nije volao vatreno oružje. Kao, ajde da ja dam šansu westernu, kupim Patagoniju od Texa. I sad kao, wow, Tex može da bude toliko dobar, kako je to moguće. I da kupim nekoliko Tex Maxija, kupim te neke stvari koje su bile dostupne i laki i nisu bile u nekom kontinuitetu i tako dalje. I ja se sa svim tim raspametim. Odušenjem, znači, ono. Istovremeno krene da izlazi Classic Tex edicija, koju vidite ovde. I sad, taj Classic Tex nije bio čitljiv, ali je bio fenomenalan na oko, na dodir, na sve to. Ja uzem, krenem, skupljam Classic Tex, nikada, znači, znao sam da ne mogu ga čitam jer je jebika shit, i jeste, ali zato sve ostalo Texa gutam i gutam Magičnog vetra, gutam sve, znači, apsolutno sve stripove. Onda se desi lična promjena koju ste čuli ako me redovno pratite na kanalu, razvedem se i tu neki godinu dana, možda malo jače, prestanem full da skupljam stripove. Znači kupio sam 2-3 komada i to je to. I onda dođe jedan drugi period u životu kad me neke druge stvari smorile, opet da se vratim. I ja tu krenem i to je ovo što vidite sad. Znači ovo što vidite sad je manje više kupljeno u zadnjih par godina, u zadnje 2-3 godine. Ovo, neke stvari nisu, ali velika većina ove kolekcije koju sam prikazuje kupljeno u zadnje 2-3 godine. Naravučenije i ono što sam htio da vam kažem. To je otprilike moja kolekcionarska priča, moja priča o čitanju stripova. Highlighti te priče su Necropolis, Patagonija i Planeta Hulk. Naravno, ti stripovi mi dan danas jesu i nisu u top 10, to znate, ali generalno to je ono što je mene navuklo na čitanje i to je ono što kako vi trebate posmatrate kako ja pričam o stripovima i tako da i kroz koju prizmu. Jer dan danas, kao što znate, kupujem mnogo i raznovrsno, ali mojih top 10, znači ono gde je Korto, gde je Morcinder, gde je Necropolis, neće tako često da se promene. Nadam se da vam je moja kolekcionarska priča bila zanimljiva. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u sredu sa novim Strip Cornerom i naravno u ponedjeljak sa novim videom. Do tad, bye bye.